Zbog sve alarmantne epidemiološke situacije u zemlji, juče je održana sednica kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa na kojoj se ponovo raspravljalo o eventualnom uvođenju novih mera. Kako je ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio, najteža situacija je trenutno u Beogradu, ali će otvaranje nove COVID bolnice u Batajnici u velikoj meri rasteretiti zdravstveni sistem prestonice. Koje nove mere su razmatrane na jučerašnjoj sednici kriznog štaba? Da li Srbiji preti potpuno zatvaranje i uvođenje policijskog časa kada u Srbiji stiže nova količina vakcine protiv COVID-19 i kako komentariše kritike dela opozicije zbog neuvođenja dodatnih mera, a samo pre nekoliko meseci su organizovani nasilni protesti zbog najavljenih mera? To su samo neke od tema o kojima danas razgovaramo sa predsednicom vlade Srbije, Anom Brnabić. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, nakon sednice kriznog štaba, zvanične nove mere nisu saopštene, iako se o njima raspravljalo. Kakav je zaključak sa jučerašnje sednice i da li ima potrebe da se uvedu najrigoroznije mere? Mi smo juče na sednici kriznog štaba raspravljali oko eventualnih novih mera i kakve bi te mere mogle da budu. Imamo različita mišljenja, to zaista ne treba da krijemo u okviru kriznog štaba šta bi bilo najdelotvornije. Pratimo naravno i situaciju u čitavoj Evropi kao i na dnevnom nivou kako se mere uvode ili se relaksiraju od strane zemalja u Evropskoj uniji i šire, tako da se nekako vodimo i time u odnosu na našu situaciju. Ja ću danas posle gostovanja ovde imati sastanak sa predsednikom Vučićem da zajedno razmotrimo još neke mere kao i ustavnost određenih predloženih mera, tako da verujem da ćemo danas izaći sa novim merama. Ako ne danas, onda svakako sutra. One će biti nešto restriktivnije. Da li ćemo ići na najrestriktivnije mere, zavisići i od toga kako će danas tokom dana izgledati brojevi, pre svega novozaraženih. Obično je utorak izuzetno težak dan. U ovom trenutku, rekla bih sa presekom u 8 časova jutros, deluje težak dan, ali ne onako kao što smo viđali utorak prošle ili pretprošle nedelje. Dakle, nije takav skok u odnosu na juče. Ali to neke mere već daju rezultate? Neke mere daju već rezultate, ali pitanje je da li mi želimo da čekamo da one ovim tempom daju rezultate ili želimo da idemo restriktivnije pa onda da brže završimo. Kada su podeljene mišljenje, neki strahuju od uvođenja vanredne situacije, dok je realna bojazan od toga da li će imati dovoljno mesta u bolnicama. Već vidimo da je alarmantna situacija. Pominje se i krah zdravstvenog sistema. Naš zdravstveni sistem se jako dobro drži, evo već 9 meseci, ali sada je situacija zaista ozbiljna. I kada su ove mere u pitanju, spekuliše se da li će to biti nadzor na granicama, da li će svako moći da uđe, da li će kafići raditi do 17 časova, da li će biti zaključavanje tokom vikenda. To je ono što mi imamo priliku da pročitamo, da čujemo. Sve je to nešto što mi uzimamo u obzir. Na kraju krajeva mi smo i zbog toga inicirali, a Skupština usvojila izmene i dopune zakona o zaštiti stanovnika od zaraznih bolesti kako bi mogli da reagujemo brže, kako bi mogli da reagujemo efikasnije, kako bi mogli takođe naši inspekcijski organi da daju mandatne kazne i kako bi se svi zajedno mnogo bolje pridržavali protiv epidemijskih mera. Nažalost, mi smo i tu videli jednu kontradiktornost u odnosu na naše političke neistomišljenike. Dakle, kada smo mi inicirali, a Skupština usvojila sada te izmene i dopune zakona o zaštiti od zaraznih bolesti kako bi brže i efikasnije radili, posebno u ovim situacijama kakva je COVID-19, ovaj nesrećni virus. Mi smo već dobili, odnosno Ustavni sud je dobio već dve inicijative za ocenu ustavnosti ovog novog zakona. Zato što misle da je suviše restriktivan, zato što misle da nije u skladu sa Ustavom ono što se pruža kao mogućnost Republici Srbiji i nadležnim službama da na koji način da reaguju u
u slučaju kršenja protivepidemijskih mera. Te dve inicijative su došle, jedna je došla od pokreta Dveri, dakle jedna od članica onog bivšeg Saveza za Srbiju, koji nas, od kada je počela ova epidemija, ili nas kritikuju što nemamo mere, pa onda zašto imamo mere, pa onda zašto su te mere tako restriktivne, pa onda upadaju u Skupštinu, pa onda kažu da su suviše restriktivne. Sada imamo ponovo jednu neverovatnu situaciju gde oni sada idu i protiv ovog zakona o zaštiti od zaraznih bolesti. I druga inicijativa pred Ustavnim sudom je od nekog pokreta Živim za Srbiju, za koju zaista ne znam ko su. Ali svejedno, to dovoljno govori o tome sa kakvim sve situacijama i otporima nenormalnim se mi suočamo. Da se podsjetimo, kako je bilo u julu, kako je u novembru i baš ove kontradiktornosti koje pominjate. I uglavnom su komentare da ima mnogo licemerja i kontradiktornosti i to u maju i sve u tom periodu kada je bio policijski čas, nastavak suludog političkog iživljavanja nad građanima, tako je to govorila inicijativa Ne davimo Beograd, a evo u novembru mesecu, kaže, zato niko ne sme da kaže da neke stvari jednostavno moraju da se urade, ma kako bile nepopularne, pa ako niko ne sme, reći ću ja, neophodno je već će danas doneti niz mera koje će nam živote učiniti težim, ali će nam život spasiti, to je izjavio Dragan Đilas. Kako se na ovaj način politika meša u borbu protiv korone sa kojom se bori čitav svet i gde smo svi jako zabrinuti? Pa ja moram pre svega da kažem da ja nemam ništa protiv političkih borbi, suočavanja, sukobljavanja različitih mišljenja. Mislim da u ovom trenutku čini mi se da se to ne dešava u najvećem broju zemalja sveta. Zato što pa i politička opozicija ne želi da koristi ovako težak trenutak za jednu zemlju i sve njene građane, bez obzira da li su oni levom političkom spektru, desnom političkom spektru, centru, da otežavaju situaciju time što šalju kontradiktorne poruke oko protivepidemijskih mera. Da li su one suviše restriktivne, da li treba da se popuste ili kada se popuste, da li je neko neozbiljen pa treba još da ih zategne i suviše su popuštene. Tako da ne vidim, mislim da je to krajnja politička neodgovornost, o tome sam već pričala, krajnja politička neodgovornost, krajnje političko licemerje i zloupotreba koronavirusa u političke svrhe. U nadi da ćete iskoristiti ovako jedan težak trenutak kada ne samo da ne želimo uopšte da se bavimo političkim zloupotrebama i svakodnevnim odgovaranjem na te političke napade od strane njihovih medija i od strane njih samih. Tu pre svega zaista mislim na cijelu tu političku ekipu okupljenu oko Dragana Đilasa, bilo da se ona zove Savez za Srbiju ili se zove, ne znam, Ujedinjena opozicija Srbije ili kako god bilo, dakle, to su savezi koje formira Dragan Đilas i ljudi koji su, dakle, svi iza njega. Mi pre svega nemamo vremena da se time bavimo, zato što vi svaki dan morate da se borite protiv ovog virusa. Ja sam, evo danas, ja kasnim, izvinjavam se zbog toga na ovu emisiju, zato što sam dogovarala sa Svetskom zdravstvenom organizacijom danas u 15 časova, ministar Lončar i ja imamo razgovor sa njima, video sastanak. U 16 časova nastavljam razgovore oko vakcine sa američkim Pfizerom. Juče smo razgovarali sa Rusima oko Sputnik 5 vakcine. Posle ovoga idem da se vidim sa predsednikom Vučićem, da razgovaramo oko ustavnosti i svrsishodnosti nekih od predloženih mera. On je u subotu poslao pismo kineskom predsedniku Xi Jinpingu da se borimo za kinesku vakcinu, koja je već završena i Srbija će biti jedina zemlja koja nije učestvovala u trećoj fazi kliničkih studija zato što su naši stručnjaci mislili da nisu ispunili uslovi. Nama su Kinezi to ponudili, partneri Sinopharma, nisu mislili da su ispunili uslovi, tako da mi nismo učestvovali, ali smo jedina zemlja, zahvaljujući
zahvaljujući predsjedniku Vučiću i respektu koji kineski partneri imaju prema njemu i svemu što on radi, jedina smo zemlja koja će dobiti vakcinu odmah, a da nije učestvovala u kliničkim studijama. Dakle, sve su to stvari na kojima se vi bavite na dnevnom nivou. Izgradnja bolnica, dve nove potpuno COVID bolnice u Batajnici, u Kruševcu. Vidite da on obilazi to u 10 uveče kada završi sve ostale obaveze. I vi nemate zaista vremena da odgovarate na sve ove sulude optužbe. Da li ste restriktivni, suviše ili premalo ili niste. Ili... Tako da i oni koriste taj trenutak. Mislim da je to zaista jedna najstrašnija politička zloupotreba svega toga. Nekoliko bitnih tema ste sada pomenuli. Hajde, kad ste već pomenuli vakcinaciju, mislim da nas sve to mnogo zanima. Kakva će biti procedura vakcinacije i ono glavno pitanje koje svako postavlja, a to je kako ćemo biti sigurni da će te vakcine biti bezbedne? Još jednom kažem, čitav državni vrh radi na tome. Dakle, mi tu, kao i toliko puta do sada, radimo kao tim, Vlada Republike Srbije sa predsjednikom Vučićem, i to je naš recept za uspeh. To je naša najveća snaga. Predsjednik Aleksandar Vučić koristi sve svoje političke veze, sav svoj politički kredibilitet koji smo iskoristili na kraju krajeva tokom one prve faze pandemije da nabavimo dodatne respiratore, da obezbedimo da u ovom trenutku mi ne razmišljamo o respiratorima. Mi ih imamo toliko da kako god bila katastrofalna epidemiološka situacija, mi ćemo imati dovoljno respiratora. Mi smo se za to izborili, odnosno on se za to izborio zahvaljujući svim političkim vezama i svom političkom uticaju koji on ima. Mi to sada koristimo za vakcine. Sa druge strane, Vlada Republike Srbije radi na svakom onom nekako dnevnom zadatku da to sve završimo, da dogovorimo sa partnerima, da prođemo kroz sve procedure koje zahteva naš zdravstveni sistem i naš pravni sistem, dakle procedure sa Batutom, Institutom za javno zdravlje Batut, sa našim Torlakom, sa Agencijom za lekove i medicinska sredstva, procedure na vladi da završite i da vlada usvoji zaključke o predugovoru, o ugovoru. Vi ste videli da smo mi dogovorili već sa ruskim partnerima da do kraja ove nedelje mi dobijemo 20 uzoraka, da naše nadležne službe već rade na testiranju tih uzoraka, odnosno na praktično, ako mogu plastično da objasnim, da otvore tu vakcinu i da vide kakva je ona. To je prva vakcina koja stiže kod nas. Mi zajedno u timu borimo i zbog toga će Srbija biti, kao što je predsjednik Vučić najavio pre 4 meseca, jedna od prvih zemalja na svetu koja će dobiti ovu vakcinu. Tako da, to su sve neke stvari gde mi... Reakcije, različiti komentari. Pratite, pretpostavljam, i ako ne pratite sve, evo, ja ću vam reći... Pa dobro, ja tu moram da kažem... Čokolade nam nisu iste, sigurno nama dolaze neke loše vakcine. Pa kada je maska u pitanju, kaže, to su nam uveli maske da bi naplaćivali kazne svima koje ne nose. Znate, to je ona priča o zemlji ravnoj ploči, što predsednik često pominje. Mi čak pregovaramo, kao što ste videli juče, mi čak pregovaramo i o proizvodnji nekih od tih vakcina u Republici Srbiji. Dakle, zaista ja ne znam da bi iko mogao da da više od sebe nego što dajemo mi u ovom trenutku. Jer to je ne samo naš posao, to je ljubav prema našoj zemlji. Vi radite taj posao svim srcem. Da zaista date svojim građanima i svojoj zemlji sve što možete da date. Nama je predsjednik tu dao zadatak da pregovaramo sa svim partnerima, jer opet i mi smo nekad negde specifični kao narod. Neko će želeti da primi Pfizerovu vakcinu ili Moderna, dakle vakcinu Sjedinjenih Američkih Država i Nemački Biotech. Neko će verovati samo kineskoj vakcini. Neko neće želiti da primi ništa drugo osim ruske vakcine. I kako god bilo, mi želimo, koliko god neverovatno teško to bilo u ovom trenutku, da zaista mi našim građanima obezbedimo sve te vakcine, određene količine i mogućnost izbora. Ja ću se samo, kad pričamo o tome kako se mi borimo i kada ste me pitali, znate, o tome
da li je naš zdravstveni sistem pukao ili nije pukao, da li su naše mere adekvatne ili nisu naše mere adekvatne, u kakvoj je situaciji, koliko jak u ovom trenutku sve ukupno gledano naš zdravstveni sistem. Ja ću se osvrnuti samo na neke podatke o kojima je pričao i sad u obilasku bolnice, COVID bolnice koja se gradi u Kruševcu, koja će se pustiti u rad u decembru, i predsednik Vučić. Ja sam jutros izvlačila neke statistike i govorit ću ponovo o njima. I koliko god neki ne voleli to da čuju i kritikovali nas što pričamo o statistikama kao statistikama, statistike su važne. Biće još važnije 2021. godine, 2022. godine, kad sve ovo prođe, pa svi budu u mogućnosti da podvuku crtu. Ali znate, Republika Srbija, ako gledate smrtnost, ja znam koliko je nama teško svaki put, svaki dan, kada u 8 časova ujutru dobijemo izveštaj iz svih naših bolnica oko toga koliko je ljudi preminulo do 8 časova ujutru, pa onda u 14 časova koliko je preminulo u poslednjih 24 časa. Koliko to izgleda strašno i užasno. Koliko to nama teško padne, svaki taj ljudski život. I meni ti brojevi izgledaju potpuno neverovatno. Svako jutro se u 8 i 10 čujem sa predsednikom Vučićem. Teško nam je o tome i da pričamo. Teško mi je da kažem, preminulo je, na primjer, 45 ljudi. Meni to izgleda kao 450 ljudi. Ali onda kad pogledate Srbiju, kako se bori u poređenju, recimo, sa Severnom Makedonijom, jedna malena Severna Makedonija, koja je otprilike 3,5 puta manja od Srbije, u apsolutnim brojevima ima više smrtnih slučajeva. Malena Makedonija u ovom trenutku ima 1731 osobu preminulu zbog koronavirusa. Srbija ima 1604. Meni je 1604 strašno da izgovorim. Ali vi morate da pogledate i neke druge zemlje da bi rekli, pa fenomenalno se borimo. Fenomenalno se borimo. Naši zdravstveni radnici, naš zdravstveni sistem, ali opet naša država koja obezbedila da se ljudi testiraju, da bi u ranoj fazi definisali bolest, da obezbedite bolnički krevet, da obezbedite koliko god dana treba ti ljudi da ležu u bolnicama. Neinvazivne, invazivne respiratore. Dakle, zbog svega toga je naša smrtnost manja. Ako pogledate Hrvatsku, članicu Evropske unije, otprilike 1,8 puta manja od Republike Srbije, takođe u apsolutnim brojevima ima više. U apsolutnim brojevima. Dakle, ne pričamo po glavi stanovnika pa na 100.000 stanovnika ili na milion stanovnika, pa koji je to procent. U apsolutnim brojevima ima više preminulih od Republike Srbije. 1786. Bosna i Hercegovina. 2 puta manje od Srbije. 2681 osoba je preminula od koronavirusa u Bosni i Hercegovini. Poražavajući podaci, zaista. Ako gledate Bugarsku, koja je otprilike ista kao Republika Srbija, takođe članica Evropske unije, 3814 ljudi preminulo od koronavirusa. Ali istovremeno, kada pogledate broj testiranih, mi imamo mnogo, mnogo više testiranih nego bilo koje od ovih zemalja. To je ono gde mi ulažemo sve naše resurse. Ne samo novac za testove, već smo otvorili laboratorije po čitavoj Republici Srbiji. I to smo uradili kao krizni štab. To smo uradili u Kosovskoj Mitrovici, gde smo znali da za naš narod na Kosovu i Metohiji mi moramo to da uradimo. To je ogromno ulaganje u PCR laboratoriju. Ali smo to uradili. I to smo sve uradili paralelno sa borbom protiv koronavirusa. Dakle, nismo mi imali predah pa smo rekli, e, hajde sad da završimo nešto. Nego svaki dan dok se borite sa koronavirusom, vi gradite nove bolnice. I to ne samo dve nove COVID bolnice u koje ulažemo 80 miliona evra. 80 miliona evra u ovoj godini, kada imamo sve ove nepredviđene troškove usled borbe protiv koronavirusa.
kupujete svaki dan zaštitnu opremu, obezbeđujete svaki dan nove lekove i paralelno sa tim radite na svemu ovome. Testiranje, to je, ja mislim, izuzetno važno kada pričamo o stopi smrtnosti. I predsednik je o tome pričao i rekao je, trudit ćemo se da idemo i na preko 25.000 testiranih dnevno. Zato što je to šansa za život naših građana. Da rano otkrijemo. Kod nas se rezultat testa sada najduže čeka 12 sati. To je to. Vi imate zemlje Evropske unije koje danas šalju testove u druge zemlje. Zato što nemaju više kapaciteta da obrade te testove. Rezultati antigenskih... Mi imamo apsolutno na 100.000 stanovnika apsolutno najviše urađenih testova u regionu. Na 100.000 stanovnika mi imamo 25.540. Druga posle nas je Slovenija 24.958. Pa je onda Rumunija sa 21.032, Crna Gora sa 20.971. U apsolutnim brojevima iza nas, da ne pričam, i Grčka, Mađarska, ispred nas je nešto Češka. Ali ja sam jutros takođe tražila da mi pogledaju statistike. Da li vi znate koliko mi dnevno potrošimo samo na testove? Ne na testiranje, ne na rad naših laboratorija, tehničara, samo na testove, testove kao testove. Ne znam. Nešto više od 700.000 evra. Dnevno? Dnevno. 700.000 evra. I svi oni koji danas pričaju o tome da čuvamo ekonomiju, a ne zdravlje ljudi. Ja ponovo pričam o tome. Moraju da znaju da je ta ekonomija zdravlje ljudi. 700.000 evra dnevno, ljudi. Da li možete da zamislite da se vi u ovom trenutku nalazite na čelu države koja želi da bude da sve što može uradi za svoje građane, mnogo više nego mnogo bogatije zemlje. I da znate da vama treba 700.000 evra dnevno samo na testove. Ako idemo na 25.000 testova dnevno, ovo otprilike na 20.000, mi danas idemo, znači mi danas imamo i oko 22.000. Ali ovo sam tražila presek na 20.000 testova dnevno. Malo pre smo čuli i od direktora kliničkog bolničkog centra Zvezdara, na primjer za godinu dana se potroši 7 tona kiseonika, a sada se to troši na dnevnom nivou. I to sigurno mnogo košta. Za nekoliko sekundi nastavljamo i volio bih da komentarišete ovo što ste i vi sami pomenuli, a to je jedan naslov, najveći broj zaraženih je cena najboljeg BDP-a. Pa hajde da prokomentarišemo i tu jednu tvrdnju. Najveći broj zaraženih, cena najboljeg BDP-a. Pa reći ću i ovo kada pričamo o BDP-u. Nama je zaista bilo važno da pokušamo koliko god možemo da dok se borimo protiv koronavirusa za zdravlje i živote naših građana, da nastavimo koliko god možemo sve infrastrukturne projekte. Ali ponovo ću reći kad pričamo o infrastrukturnim projektima, pre svega projekte u zdravstvenom sistemu Republike Srbije. Predsednik Vučić još kao premijer 2015. pokrenuo taj projekat 1 milijarda evra u zdravstvo. Opet i tada su se ljudi smijeli. 1 milijarda evra u zdravstvo. Pa i u ovoj godini, kada se borimo protiv ovoga, mi smo nastavili da ulažemo u naš zdravstveni sistem. Mi paralelno sa ovom borbom protiv koronavirusa, važno je zbog BDP-a, nadovezujem se zato što svaka infrastruktura, svako javno ulaganje na najbolji mogući način doprinosi rastu BDP-a. Rast BDP-a znači rast plata, znači rast penzija, dakle, znači kvalitet života građana. Dakle, nije to neka statistika šta sad kome znači BDP. Ako imamo rast BDP-a, imamo rast plata. Imamo rast penzija. Kad se pojasni, onda mnogo svakom znači. Dakle, mi smo u ovom trenutku radimo na izgradnji kliničkog centra Srbije. Nastavili smo to, nismo zaustavili. Radimo paralelno sa borbom protiv koronavirusa i na rekonstrukciji infektivne klinike kliničkog centra
Srbije. Ona će biti, trebalo bi da bude gotova u aprilu. Radimo na izgradnji potpuno nove kardiovaskularne klinike Dedinje 2, najmodernije u Evropi. Radimo na izgradnji opštih bolnica, Prokuplje, Vranje, Smederevska Palanka, Aranđelovac. Radimo na izgradnji velikih rekonstrukciji, izgradnji velikih domova zdravlja, kao što je Dom zdravlja u Valjevu ili Dom zdravlja u Novom Sadu. Završili smo rušenje onih objekata gde treba da bude nova bolnica, najmodernija u Evropi, Tiršova 2, dečja klinika. I u martu krećemo sa postavljanjem šipova, za postavljanjem temelja. Potpisali smo u petak ugovor za rekonstrukciju i izgradnju kliničkog centra Vojvodine. Dakle, u ovom trenutku mi imamo najmanje 15 gradilišta samo za opšte, samo za zdravstvene ustanove na primarnom, sekundarnom, tercijalnom nivou na teritoriji čitave Republike Srbije. Mi ćemo završiti ovu borbu kao zemlja koja je jača, spremnija i sa još jačim zdravstvenom sistemom. Ja znam koliko je teško u ovom trenutku zdravstvenim radnicima. U stvari mogu reći da ne mogu da znam. Zato što su tu ljudi koji imaju svoje porodice, koji ne znaju kada mogu da budu kući, ne znaju kada mogu da budu sa svojom decom, zato što su sve dali nama. Mi se trudimo koliko god možemo i trudili smo se pa još u te 2015. godine, ja tad nisam ni bila u vladi Republike Srbije, da im pomognemo, da im omogućimo ne samo veće plate, nego i mnogo bolje uslove u kojima radi. Ako vi pogledate 2012. plate u zdravstvenom sistemu Republike Srbije, plata doktora specijaliste bila je 67.540 dinara. Plata od 1. januara 2021. godine biće 111.192 dinara. To je 65% povećanja plate. Medicinske sestre 32.454 dinara. Zamislite za koje novce su radili te medicinske sestre, doktori, specijalisti. Zamislite doktora specijaliste koji radi za 65.000 dinara. Od 1. januara plata medicinske sestre će biti samo 56.874 dinara. Kažem samo zato što to i dalje sramotno malo. Ali znate, to je 75% više. 75% više nego što je bila 2012. godine. Znate koliko je potrebno snage da vi povećate plate kontinuirano nekom, pritom suočeni sa bankrotom zemlje tamo 2013. 2014. godine. Da povećate 75% plate. I danas vam ti isti koji su 10 godina bili na vlasti i doveli do toga da plata medicinske sestre bude 32.000 dinara, kažu sramota je što je plata 57.000. Isti ti ljudi, zamislite to političko licemerje. Dođite vam zaista da sednete pa da plačete. Da kažete, ja, neverovatno je da neko uopšte sebi dopusti takvu stvar. Kažu, te plate treba budu 1.000 evra. Ja mislim da treba da budu mnogo više. Ista. Nego zašto vi niste došli do toga da budu makar 500? Sad samo još par stvari. Rekla sam, dakle, o platama. Eto, toliko smo mi učinili u ovih prethodnih nekoliko godina. Dakle, povećanje plata od 65% za doktore specijalista, 75% za medicinske sestre i tehničare. Kada govorimo o uslovima rada, i kada pogledate, oni smeju Aleksandru Vučiću, pa ne gradi on bolnice. On je pokrenuo i ove dve nove COVID bolnice. On je pokrenuo. Dakle, lično Aleksandar Vučić je seo sa nama i rekao, ljudi, mi moramo ovo da uradimo. I to je ono gde, opet kažem, vraćam se na to, naša snaga.
Mi radimo u timu, predsednik, pošto mi svaki dan u ovim papirima, svaki dan spremate za neku sednicu vlade, svaki dan radite na nekim stvarima da izgurate nešto procesno, predsednik vidi širu sliku. Najveća snaga Srbije je u tome kako mi radimo zajedno. On vidi širu sliku. On je video da će nama ovo trebati u novembru i decembru. I pokrenuo to. Da ništa drugo nije uradio, jutro sam o tome razmišljala, da ništa drugo nije uradio, da ne gledamo samo na COVID bolnicu, da ne gledamo recimo COVID bolnicu u Kruševcu, gledamo samo COVID bolnicu u Batajnici. Da je samo to uradio u čitavom njegovom mandatu, ne kao predsednika Republike, nego predsednika Republike i predsednika vlade, uradio je više za zdravstveni sistem Republike Srbije nego svi oni zajedno, naši politički neistomišljenici koji nam danas iz dana u dan sole pamet, nego za svoj čitav život proveden na vlasti od preko 10 godina. E kako onda vi zajedno... Samo u COVID bolnicu u Batajnici, a ne klinički centar Niš, prvi ikada izgrađen klinički centar, odnosno završen u Republici Srbiji. A ne pokretanje čitvo, mi smo 202 miliona evra uložili samo u infrastrukturu na nivou sekundara, dakle opšte bolnice, do sada. Da ne pričamo o onom što trenutno radimo. Dakle, da je čovek samo to završio, rekao bi, znate šta, pogledao bi Dragana Đilasa i rekao, znate šta, pa ja sam uradio mnogo više nego vi u 10 godina. A ne sve ovo drugo. A onda me zanima kako, tako kad zajedno sednete pa razgovarate i znate koliko radite u ovom proteklom periodu, pa onda u vreme kada je uvedeno vanredno stanje, čuli ste naravno komentare, bilo je tvrdnje Marinike Tepić da je uvedeno vanredno stanje da bi se uvozili migranti. Onda isto tako Beogradski centar za ljudska prava je pokrenuo inicijativu da se za ocenu ustavnosti uvođenja vanrednog stanja, pa je onda Ustavni sud tu inicijativu odbacio. Kako posmatrate sve te situacije da se onda traži uvek nešto u svemu tome dobrom što se uradi? Kao da se ima potrebe da se diskredituju mnoge dobre stvari koje su u proteklom periodu urađene. Ja to ne razumem. Ne razumem zato što se politikom bavite valjda da bi vašoj zemlji i vašim građanima bilo bolje, a da bi vaša zemlja bila jača. I kada ste i opozicija, vi se bavite valjda politikom na način gde ćete konstruktivno predložiti nešto da bi toj zemlji bilo bolje. Meni je bilo neverovatno, ja sam ovdje donela recimo jedna dnevna novina koja je u maju, kada smo mi pričali, bit ćemo sigurno među najboljima i po ekonomskom rastu, zato što mi znamo šta radimo svaki dan, znamo, imamo na svake tri nedelje predsedavam savetom za rast BDP-a. Znali smo tada naše brojeve, bit ćemo među najboljima u Evropi, nismo tada znali da ćemo biti najbolji u Evropi u ekonomskom rastu, odnosno imati najmanji ekonomski pad u ovoj užasnoj godini. Mi smo imali jednu dnevnu novinu koja je rekla očekivani pad BDP-a Srbije od 3,5%, nepovoljna prognoza Evropske banke za obnovu i razvoj. Ista ta dnevna novina sada ne kaže, mi ćemo imati stvarno najbolji BDP u Evropi. Ali u Kosovo. Ali ne mogu sad, oni to znaju sada, ne mogu sada idu u to, to su sada već rekli svi, i EBRD, i MMF, nego kažu najveći broj zaraženih cena najboljeg BDP-a. Zamislite vi koliko oni sad okrenu to što mi ćemo imati najbolji BDP, pa sad ne mogu da kažu, dobro, pogrešili smo, nije sad to bilo tako nepovoljno, borili su se ljudi, borili smo se mi svi zajedno, nije to samo ni do Vučića, mislim, a ste protiv Vučića, pa niste protiv privrede Srbije. Možete da kažete, bravo, naša privreda je pokazala žilavost, svaka čast, nešto se promenilo nabolje.
nego kažete najveći broj zaraženih. Možete da zamislite takav naslov, ovo što ste vi sada rekli. Bravo, energija, žilavost. Možete da zamislite takav naslov u pomenutim novinama? Nažalost, ne mogu, zato što nikakve one veze nemaju s objektivnošću i nezavisnošću. Dakle, oni su ljudi plaćeni od strane nekih tajkuna da šta god da se desi, oni to okrenu da je najgore. Ali najveći broj zaraženih, cena najboljeg BDP-a. Dakle, vi ne možete nikada je najbolji BDP da se radujete, nego kažete. Pritom je to još jedna brutalna laž. Da, mi nemamo najveći broj zaraženih u Evropi. I ovi sad što pričaju, u poslednjih 7 dana ili u poslednjih 3 dana imate najveći porast. Pa da, ali zašto onda niste pričali pre 2 nedelje da smo najbolji u Evropi? Kako te dve stvari nisu na istom? Ili ako pričate o broju zaraženih, onda pričate o apsolutnim brojevima. To je ono što sam vam malo pre rekla, ta potreba da se diskredituje i nešto kad je dobro. Ako imate još nešto na ovu temu, voleo bih da se pozabavimo i ovom temom ovih uvredljivih komentara na račun novinara televizije Pink, na račun svih sagovornika, može se reći i pretnji upućeni na njihov račun. Direktnih pretnji. Direktnih. Direktnih, otvornih pretnji. Da nam uporedite to sa situacijom od pre 3 nedelje za stavljanje jedne novinarke u neprimeren kontekst u emisiji Hit Tweet, kada je i saopštenje dala televizija Pink tim povodom. Šta je sada sa bilo kojim saopštenjem? Zar nisu svi novinari isti? Zar ne treba svi da budu tretirani isto? Čuli smo sve na konferenciji. Nažalost, očigledno u Republici Srbiji, kao što sam ja pričala toliko puta, nažalost, vi imate za tu takozvanu samozvanu elitu uvek građane prvog i drugog reda. Pa sada, pošto su to generalno građani prvog i drugog reda, to mogu da budu, to su onda i novinari prvog i drugog reda. Vi tu imate i porodice prvog i drugog reda, i braću prvog i drugog reda. Ali bila je izjava da uopšte nisu novinari oni koji rade na Pink televiziji, na RTS-u i na Happy-u. I niko od tih novinara i novinarskih udruženja prvog reda se nije oglasio tim povodom. Da kaže, ljudi, a ko je Dragan Đilas da definiše ko je novinar, a ko nije i ko je medija, a ko nije? A šta bi bilo kada bi Aleksandar Vučić rekao, e, ti nisi novinar ili ti nisi medij? Zamislite samo šta bi se dogodilo. Ima i ona narodna izreka teškoj ćerki koju majke hvali. Ali bih rekla i ovako, ja nikada do sada u svom životu, pre ovog istupa Dragana Đilasa, nisam videla ili čula u svom životu, ne u Republici Srbije, u svom životu, nisam čula da neko preti otvoreno nekome ko vodi vesti. Da. Čita vodi vesti. Čita vesti. I ta osoba koja čita vesti, i ona je kriva. I ona će da plati. Zamislite vi sada tu osobu na vlasti. Zamislite vi tu osvetoljubivost. Zamislite vi šta bi se desilo. Imamo neki, da čujemo neki... Možemo da pogledamo i prilog. Često se tu pominju neki spiskovi pojedinih novinara i ljudi koji kada prođe neko vreme treba da odgovaraju za svoje postupke. Šta ovo znači? Pa evo, zamislite tu osobu na vlasti. Kako bi to izgledalo? Zamislite tu vladavinu prava. Zamislite tu slobodu medija. Ali mi smo tu slobodu medija i takvu vladavinu prava već videli, da podsjetim. On je čovjek bio na vlasti 10 godina. Mi smo videli kolika je tada bila sloboda medija. Jeste vi znali kako se zove brat Dragana Đilasa? Ne. Pritom da kažem koliko je tada opozicija bila drugačija. Tada je Srpska napredna stranka bila u opoziciji. Jer su se bavili porodicom Dragana Đilasa. A danas imate jedan istraživački medij koji je otkrio onoliku imovinu brata Dragana Đilasa. Pa zamislite da se tada ta opozicija bavila njima, kako bi to izgledalo. Ali je to tada bila crvena linija. I koliko god bilo nerazumevanje između vlasti i opozicije i neslaganje, postojale su tada neke crvene linije. Te crvene linije, da vam samo kažem, pošto stalno kažu za dijalog je odgovor na vlast, a ne opozicija, za te crvene linije
je odgovorna opozicija, a ne vlast. Zato što crvene linije prelazi opozicija. Tada je opozicija, tada je Aleksandar Vučić kao opozicija mogao da kaže šta radi Gojko Đilas, šta radi porodica Dragana Đilasa, šta rade firme Dragana Đilasa koje su na ime Gojka Đilasa, dakle njegovog brata, koliko imaju stanova, sa kim potpisuju ugovore, ko maltretira ženu, decu, porodicu ili tako dalje. Ne, tada su postojale crvene linije koje se nisu prelazile. Koliko god imali, rekla bih, prostor da pucate na prazan go, niste dirali u porodicu. Da ne pričamo o tome da niste lagali o porodici kao što oni danas lažu. Kao što danas lažu o bratu Aleksandra Vučića ili o mom bratu. Za tako kratko vreme da su se ekstremno neke stvari promenile. I predsednik je rekao da neće... Promenila se opozicija koja nema nikakvu ideju oko toga šta treba da se radi, kako da se konstruktivno kritikuje. Oni ne mogu ljudi da postignu ni da isprate šta mi radimo, a ne da kritikuju, da vide šta tu nije dobro. Pa da... Ne mogu, znate, za to zaista morate da radite više od nas. Zato što morate da ispratite sve što smo mi uradili, pa da pogledate to, pa da kažete ok, i onda da uložite još dodatno vreme da kažete ovo je moglo bolje. Ne, nego su to samo laži, kao što Marinika Tepić laže o naseljavanju migranata. Da. Vas podsjetim da je žena pri čistom svešću valjda napisala da smo mi zatvorili ljude u kuće da bi naseljavali migrante. Da. Da je poštanska štedionica pripremila platne kartice za migrante. Napisala da mi, da Vojska Republike Srbije gaji marihuanu na vojnom dobru u Moroviću. Vi razumete kakva je to opozicija? Vi razumete koliko ti ljudi nemaju pojma o tome šta mi radimo, šta gradimo, kakve reforme imamo u privredi, u elektronskoj upravi, u zdravstvu, da bi ispratili to i govorili zaista o nekim stvarima pa koje su istina. Pa i to nije dobro, to koje elektronska uprava, to što ste, na čemu ste vi pa najviše nije dobro, insistirali. Nije, nije, dobro, jer... nije dobro, znate, zato što je to najbolji mehanizam za borbu protiv korupcije. I onda se oni nadaju kada jednom dođu na vlast, ali meni je to neverovatno zato što smo svi mi videli i dobro se sećamo kako izgledala i privreda kada su oni bili na vlasti, kako izgledala vladavina prava, kako izgledala sloboda medija dok su oni bili na vlasti, a i sada nam svaki dan pokazuju kako bi to ponovo izgledalo sa spiskovima novinara, sa spiskovima nepodobnih, sa tim da ste vi građani prvog reda, a mi smo jeli građani drugog reda. Ideja je da vi svaki dan lažete, panjkavate, optužujete, umesto valjda da se bavite svojim poslom u opoziciji, ili opet da se vratimo i na početak ovoga, da vi u martu kažete, martu i aprilu, ovo su više restriktivne mere, ovo je diktatura, Vučić pravi Severnu Koreju. Da. Onda da lupate u šerpe, buka protiv diktature. Onda u julu da upadete u Skupštinu, opet protiv diktature. Onda da kažete, u oktobru i novembru, mere nisu dovoljno restriktivne, vi se plašite, pa pazite samo na svoj rejting, treba da... Eto, to je takva opozicija. Ali da se ne bavimo previše njima, zaista ono što je meni važno je da kažem da ćemo mi završiti ovu godinu sa najboljim ekonomskim rastom u Evropi. Ali da ćemo istovremeno imati, koliko god to teško bilo, da ćemo biti među zemljama koje imaju najbolje rezultate u zdravstvu. Koliko god je to strašno i teško bilo za svakog pojedinca, za one porodice koji su izgubili svoje najmilije u ovoj borbi, za doktore, medicinske sestre, tehničare i njihove timove, nemedicinske radnike, koji tokom 2020. godine svoju decu nisu viđali. Ali da je to sve moguće zato što vi imate danas jednu ipak jaku državu koja može da uloži 700.000 evra dnevno i više od toga dnevno u testove, koje može da uloži
ne samo 80 miliona evra u dve potpuno nove bolnice za COVID pacijente, i to će biti najveće COVID bolnice, nego da ih izgradi za 4 meseca. Mi nismo mogli bolnicu da izgradimo za 40 godina. 40 godina, i ne preterujem, nego je to stvarno istina. A sada gradimo dve za 4 meseca. To je Srbija nekada i Srbija sada. A da li nam otežava da imamo sve ove laži, svakodnevne napade, kontradiktorne izjave? Pa otežava. Ali tako je kako je. Ja sam rekla, meni je ova Srbija, nije više ona Srbija koja kuka, nego ona Srbija koja radi. Vi radite svoj posao, mi ćemo da radimo svoj posao. I ja mislim na kraju krajeva da građani Republike Srbije to vide, zato što na svakom koraku danas, pa od Subotice do Kosovske Mitrovice, vi možete da vidite nove laboratorije, nove PCR laboratorije. Vi možete da vidite nove bolnice. Vi možete da osetite povećanje plate, bolje penzije. I to je naš posao. Dobrim autoputevima u sva ta mesta koje pominjete. Hvala vam najljepše na gostovanju u Novom jutru. Znam da vas očekuju mnogi sastanci danas u toku dana. Danas borba za Pfizer vakcinu, razgovori sa Svetskom zdravstvenom organizacijom. To nam je svima jako značajno. Sada sastanak sa predsednikom Vučićem da razmotrimo šta je još dodatno što treba da uradimo, možemo da uradimo, koje su to još dodatne mere koje bi bile smislene, a pored toga da vam kažem još jednu zaista važnu stvar, ja nažalost trebala sam da idem na taj događaj i neću ići potpredsjednica vlade, ministarka Mihajlović i ministarka za zaštitu životne sredine Irena Vujović. Mi danas krećemo u veliku investiciju od nešto preko 200 miliona evra u postrojenje za odsumporavanje dimnih gasova na termoelektrani Nikola Tesla, blok B, gde ćemo čak za 96% smanjiti dimne gasove, sumpor dioksid. To je sve ono što paralelno ponovo radimo s čitavom ovom borbom, da uložimo ne samo u infrastrukturu našu energetsku, nego i u zaštitu životne sredine, za čistiji vazduh, za našu decu i njihovu decu. Zaista ponosna sam našom borbom i time kako radimo, koliko radimo, i ne mi u vladi ili mi sa predsednikom, nego čitava Republika Srbija i svi naši radnici i u građanskom sektoru i naša privreda i pojedinačno naši građani. Samo još jedna molba za naše građane. Molim vas, zaštitne mere, molim vas, budite disciplinovani. To od toga zavisi. Da, sve. Kako idemo dalje. Hvala vam najljepše što ste bili gost Novog jutra.